Ja sam verovao i bio sam mnogo, 100% siguran da ljubav između mene i Slađe nikada neće prestati. Kad si mlad, onda tako razmišljaš. Tako se i oženi se i onda sam ja imao neku ideju. Čak smo napravili zajedničku kuću jednu sa parama od idemo na Mars i tako to. To je jako lepo krenulo sve. I ja sam mislio, čak sam napravio u dvorištu neki kamin i u tom kaminu napravio nešto što meni odgovara, šta je ona htjela. Sve i zamišljao sam, jednoga dana ja ću ovde da kada ostarim, da sedimo sa mojom porodicom, imaću unuke, ba ovo, ono, znaš, nekako sam to zamišljao da će da bude to do kraja. A onda, vum, desi se raspad. I to je mene, znači, dotuklo, ono, nisam znao za sebe. I mislim da je to jedan od najgorih emotivnih stvari koje možda se dese, recimo, ljudima, a o čemu ljudi jako malo pričaju. To je taj razvod zapravo da ti ostavljaš, ne znam, ženu koju voliš. I sad tu moraju, najviše se radi i deca. Jer deca ne mogu da biraju između tate i mame, mislim, koju glupost. Ali mora da i naravno izaberu ili, ne znam, meni nekako bilo logično da oni budu sa mamom. I one su tako i nekako male su bile. Gde ću ja sada da tražim, ne znam, neku pravdu ili pravo ili nešto? Tu sam ja da budem samo pored vas, ako mi dozvolite. Mislim, to je... Ali bio sam... Pogodilo te, znači to? Jesi onda verovao uopšte u ljubav posle toga? Pa nisam. Ne? Bio sam baš onako... Evo, sad si me pogodila, vidiš, sad mi nije dobro. Ćeš da napravimo pauzu? Ne, okej. Šta ti tačno pogodilo? Pa vrati se one emocije i ona energija koja je tada bila. Vrati se to i onda počne... Znaš, ono, kada ti se desi nešto loše, pa se vratiš ponovo na to, opet je doživljavaš. Znaš, pa eto, to je to. Ali dobro, okej. Ovo je realna priča i emotivna priča i tvoja je. I negde mi je možda drago što iskreno pričamo o ovim stvarima i kao što si sam rekao, bitno je možda o tim stvarima da pričamo. Danas se ljudi, ja mislim da nikad više razvoda nije bilo i više nikad zajednica gde se ljudi ne razumeju, a o tome se malo priča. Jer se vraćamo na ono da je bitno da to bude neki imidž i da budemo srećni, a zapravo nismo srećni uopšte. Tako da, drago mi je što si podelio ovu emociju i dokazao si da uopšte nije sramota kada muškarci plaču. Nije sramota. A što se toga tiče, stvarno dobro treba da razmisle roditelji pre nego što se razvode. Dobro, jer recimo, evo, posle svega ovoga što je bilo, ja sam kasnije krenuo u novi život sa Vesnom i dobio tu još dvoje dece. Trgao sam se, otišao sam dalje, sve je u redu, ono ovo. Ali recimo, Slađa, njoj nije sve jedno. Njoj nije sve jedno. I pre par meseci smo pričali, ona bi se, kad bi se vratila, ona to ne bi uradila. Ti rekla to? Da.